Dobar dan, poštovani prijatelji, nadam se da ste svi dobro i da ste svi naravno zdravi. Danas ću vas podsjetiti na jednu namirnicu koju smo svi izbacili iz upotrebe, a samo jedna šaka dnevno u stanju je da izleči i da oporavi ceo naš organizam. Može da izbaci toksine iz našeg tela, da snizi holesterol, a takođe u velikoj meri itekako može da pomogne i u mršavljenju. A evo o čemu se radi. Ova mahunarka je jedna od najboljih izvora proteina, vlakana, vitamina B6 i naravno gvožđa i magnezijuma. Samo moment da otvorim. U pitanju je ni manje ni više nego leblebija. Leblebija je mahunarka iz porodice bobova i ima neverovatne nutritivne vrednosti. Prepuna je belančevina i sadrži toliko vlakana da stvara osjećaj sitosti i čak po nekoliko sati. Kao što znate, dobro poznata leblebija. Danas ćemo malo naširoko da pričamo o njoj, da saznate zašto biste trebali da je ubacite ponovo u vašu ishranu. Ona je pre svega bogata antioksidansima, gvožđem, magnezijumom, kalijumom, vitaminima A, E i C i kuvana leblebija ima dvostrukog više gvožđa od iste količine mesa, verovali ili ne. Takođe sadrži veliku količinu proteina, a iz tog razloga se preporučuje trudnicama i ženama takođe tokom menstruacije. Kada je reč o biohemijskom sastavu, osušeno zrno ove mahunarke sadrži 23% belančevina, 53% ugljenih hidrata, 4 do 5% biljnih ulja i 3 do 5% celuloze takođe i 3% mineralnih materija, A evo zašto morate što pre da je uvrstite u vašu ishranu. Izbacuje toksini i pomažu mršavljenju, kao što sam rekla, izuzetno pogoduje dijabetičarima, što je jedna od najvažnijih svojstava leblebija, čuva zdravlje naših kostiju, snižava visok krvni pritisak, a evo i kako. Pre kuvanja neophodno je da je potopite u vodu u kojoj će odstajati otprilike minimum 8 sati. Nakon toga ih prebacite u šerpu, prelite vodom i kuvajte oko 40 minuta na tihoj vatri sa poklopcem ili 20 minuta u ekspres loncu.